Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u Bokinu kuhinju. Kao što već možete da pretpostavite, ovdje što vidite su cvetovi zove. Tako je, danas ćemo praviti, pokazat ćemo Boka kako to Boka pravi na starinski način, sok, to jest sirup od zove. O zovi ćemo pričati na kraju recepta, kada budemo dobili naš proizvod, završni čin. Inače, samo ću ukratko reći da je zova jedna od najlekovitijih i najzdravijih plodova. Njeno cvetanje je inače maj, početak juna. I evo, ja sam danas onako iz, da kažem, neke šale ubrala ovdje zovu da stavim prvu turu. Ovaj recept je inače starinski i pravila ga moja mama još kada smo mi bili deca. Pravila ga je moja baka, pravila je njena majka, znači mami, bakina mama. Tako da ipak recept se vuče tradicionalno malo duže kroz našu porodicu. Pa idemo sada da vam kažem šta će nam biti potrebno. Za pripremu soka za ovo je najlakše. Znači nemate puno pravljanja i puno, što bi rekla moja baba, zavrzlama oko njega. Jednostavno je. Ono što nam je potrebno je 45 cveta zove. Znači, evo ovdje meni je ostao listić, nisam dobro oprala. Listovi se koriste u druge svrhe, kao i sam koren zove koji se suši, secka i može se praviti čaj. Nama je ovog puta potreban cvet zove. Znači, beremo 45 cvetova, naravno možete duplo ako pravite duplo. Ja ovaj put pravim iz dva puta jer toliku šerpu ima. Znači, da se vratimo na recept. 45 cvetova zove koje ćemo oprati, staviti tacnu, u mom slučaju sam u tacnu zbog vas stavila da vam prikažem, stavit ćemo u šerpu. Tih 45 cvetova ćemo preliti sa 7 litra hladne vode. Prekrićemo čistom krpom. I takvu vodu sa zovom ćemo ostaviti da stoji 24 sata. Nakon 24 sata ćemo procediti naš sok kroz gasu. Znači, ne sme da nam ostanu ovi cvetići sitni i mrvice i bilo kakvo trunje. Po potrebi gazu operite pa procedite još jednom. Sok mora biti bistar. Kada sok procedimo, u sok se stavi 8 kg šećera, 15 limuntusa, dva konzervansa i to sve lepo izmješamo i ostavimo da nam stoji još 24 sata s tim što ćemo povremeno mešati. Znači da nam se šećer, konzervans i limuntus fino istopi. Naravno, posle toga opet možete procediti, ne morate, pošto je već proceđeni sirup dobijen, i tako pripremljen sirup ćemo sipati u sterilne flaše. Pa ono što će sada da uradimo, što ćemo sada da uradimo, znači ja ovdje imam 45 cveta oprane, očišćene zove od listova, da kažem. I imam staru babinu šerpu. Dobrodošla, bakino šerpu, u našu kuhinju. 45 cvetova ovako, nebitno znači kako ćete ređati, samo da je dublja posuda, da bi mogli da prelijemo naravno sa 7 litara vode. To će do ujutru, vidjet ćete, kada budete pravili, otpustiti svoj sluz, svoj miris. Ono je nešto što ja kažem poput čaja od sleze. Otpušta onu svoju kao sluznicu što ima u sebi, ali veoma lekovito. O tome ćemo pričati na kraju recepta. Znači, izuzetno je zdrava, inače najpijeni sok u moje kuhinji i zaista najlepši, naravno, pored soka od višanja domaćeg u mojoj porodici. Također ću vam predstaviti kada bude bila berba višanja domaćih kako to Boka pravi. Znači, stavili smo cvetove zove u šerpu, sada ću ovdje naliti 7 litara hladne vode. I evo, ja sam u šerpu pripremila vodu. Malo je nezgodno, morat ću iz dvije šerpe, ovdje imam 4 litre hladne vode. Sada ćemo
jednostavno preliti. I ovdje imam 3 litre. Našu zovicu ćemo ovako potopiti. Evo, ja sam ja oprala, ali opet suvi listić. Tako pripremljenu zovu ćemo sada prekriti. Da, ona je fino upala. Mora svaki cvjetić da vam fino uđe u šerp. Ono što ću sada uraditi je da nađem neku tako veliku krpu. Moći ću iz dve. I tako pripremljenu zovu ja ću ostaviti 24 sata da odstoji. Posle 24 sata ćemo se ponovo čuti i procediti naš sokić. Pa idemo da ga ostavimo da on odleži ovako. Evo nas u drugom danu. Znači, naš sok je ovdje odstojao, to jest zova potopljena u vodi 24 sata. Evo nas na snimanju posle 24 sata. Ja ovdje imam, kao što sam rekla, 8 kg šećera. Imamo 15 limuntusa i imamo 2 konzervansa. Ovo ćemo za sada sve skloniti. Znači, ove namirnice poput konzervansa, šećera, da bi naš sok procedili. I tako proceđen sok ćemo staviti šećer. Znači, ovdje smo 45 cvetova. Još jednom da ponovimo. 45 cvetova preveli sinoć sa 7 litara hladne vode. Ajoj, ala miriše lepo. Evo ga. On je odstojao 48 sati. Pa se nadam da ćete vi sad to lepo da vidite. Evo ga. Naša zovica. Sada što ću da uradim je da pomalo izručujem neke veće lonce. Pa ću posle vratiti u ovu šerpu da bih mogla da lakše, u stvari mogla sam odmah, evo, ovako našu zovu ćemo izvaditi iz i dobro iscediti iz soka. Znači, ruke moraju biti čiste i prebacujemo u drugu posudu. Kada izvadimo zovu, onda ćemo sok procediti. Još jedno. Za sada vadimo sve ono što nam je krupno. Ja ne znam koliko vi možete vidjeti, ali sok je već žut. I dobio neku svoju gustinu, ono sluzavu. I sada ćemo ga procediti kroz đevđir još jedno, to jest kroz cetku gustu. I sada ćemo ovako staviti jedan lonac ili nešto veće sa, možete gazu ili cetku, nebitno, i svaki sok ovako lončićem vaditi i taj sok procediti. U slučaju da u ovom proceđenom soku ostane nešto mrvica, procedit ćemo ga još jedno. I evo, naš sok od zove smo procedili. Ja sam posle prvog ceđenja procedila još jednom kroz ovako cetku za čaj, sitniju rešetkicu. I u tako dobijen sok ćemo dodati 8 kg šećera. Sve to lepo izmešati. 1,
dva, znači još jednom da napomenem, ovo je sirup od Zor, tri, četiri, možemo malo promešati da nam se ne bi, da će se on vrlo brzo tu istopiti. Još ćemo to mešati. Ovo je peta. Šest. Sedam. I evo je osma kila šećera. Buć. Sada ćemo to lagano izmešati i u to ćemo dodati naš limuntus i konzervans. Limuntus se stavlja da dobije finu onu kiselinu, jer on nema sam po sebi neki ukus. I konzervans, koliko god da smo protivnik njega, mora se staviti jer to je sok, brzo bi se ukiselio. Evo ovako lagano izmešamo. I sada ću u to da dodam naših 15 limuntusa. I evo ga, 15 limuntus. Opet ćemo sada to sve lepo, lagano izmešati. Znači, taj šećer se neće otopiti odjednom. Ovih narednih 24 sata što ostavljamo da odstoji sok ovako sa šećerom, kad god ste u prolazu, promešate ovako 2-3 kruga da taj šećer što je ostao na dnu počne da se topi. Ovako. Evo, on se već polako i topi. Sada stavljamo dva konzervanse. Vi možete i ne morate, moja mama, moja baka i unazad još generacije su stavljale iz razloga što se ova brzo kisne. Znači, ne može, koliko god je držite u frižideru, ona radi svoje tople vreme i mora. Ako ćete praviti za ovu za 2-3 dana, onda ni ne mora konzervans. Ja sam eto ovaj put stavila, iako sam ja, opet kažem, protivnik. Ovako. Znači, šećer evo još ima na dnu. Znači, svaki put kada se prođe, mora da se miše. E pa ovako, dragi moji. Znači, sad ovako, pripremljen sok sa šećerom, konzervansom ili limuntusom, ponovo prekrivamo i ponovo ostavljamo 24 sata da odstoji uz povremeno mešanje. Znači,
Kada god prođete pored kuhinje gde ste već ostavili sok, otvorite šerpu, promešate par sekundi, lako lepo da se taj šećer istopi. Sve tako do sutrašnjeg dana, znači nakon 24 sata. Posle ovih 24 sata naš sokić ćemo stavljati u flaše i naravno uživati u njegovom mirisu i ukusu. Pa idemo da ga ostavimo i prekrijemo naredna 24 sata. E, evo nas i u trećem danu. Naš sokić je gotov i kao što možete da vidite, on je predivan. Gust onoliko koliko treba, miris i ukus hiljadu jezika govori. Ono što ćemo sada uraditi, ja sam ovdje pripremila desetak opranih i sterilisanih flaša. Sada ćemo uzeti livak koji ćemo staviti i sipati sok u svaku flašu. Sad i svaku flašu zatvoriti i staviti negdje na hladno i tamno mesto. I piti i uživati onako u slašću. Ja se nadam da vi to vidite. Sada ćemo sipati lagano. Nema veze što nam dole curi, to ćemo sve fino pokupiti. Još nam treba. Kao što sam rekla, na kraju recepta ću vam reći o Zovi. Koliko je ona izuzetno zdrava. Evo ga. Naša prva flašica je spremna, žuta kao dukat. I tako ćemo ići. Ide prvo da uzmem ove flaše što imaju za zavrtanje. Sipat ćemo redom. Tako u sve flaše sokić. Sve dok ne utrošimo. Samo pratite šta sam pričala u receptu, u videu, tačne mere, nemate šanse da promašite u ničemu i nema puno posla oko Zove, ali dobijete jedan ovakav divan sok, divan proizvod, divan ukus, šta reći. Idemo dalje tako da popunimo sve naše flaše. I evo, dragi moji, dobili smo naš konačni proizvod. 2, 4, 6, 8, 10, 11 litara plus ova jedna litarska, to sam ostavila deci da danas piju. Znači 12 litara soka dobijete od ovog recepta. I kao što sam vam rekla, na kraju recepta ćemo pričati ukratko o Zovi. Naši preci, babe, dede su decenijama koristili Zovu korist zdravlja. A da ne pričamo o tome što su uživali u njenim napicima. Za Zovu kažu da je jedna od najlekovitijih biljaka na svijetu, sadrži velike količine flavonoida, karotena, vitamina C. Ona inače ublažava upalu disajnih puteva, reumu, poboljšava apetit. Može da leči jednu vrstu gripa, zapušene sinuse, bronhitis, astmu, kao i neke vrste alergije. Od Zove je dokazano da sok popravlja recimo imunitet kako kod dece, tako i kod odraslih. Pomaže i kod dijabetesa i u nekim slučajevima i kod zatvora. Od Zove može da se pravi, kao što sam rekla na početku recepta, može i od cvetova. Može od listova, može od korena. Recimo od suvih cvetova Zove leči se uporan i suv kašalj. Možete da dajete deci ili da stavite u teglu i da čuvate. Može da se pravi losion za kožu. Najradije, i moje porodice je zastupljen, sok od Zove. Najlepše se pije tokom letnjih dana. Jednostavno se pravi. Šta još reći o Zori? O Zovi. Postoji crna Zova, koja inače kažu da je lek protiv raka.
Šta još da vam kažem, sem da s ovog što sam nabrojala, zova pomaže u još mnogo čemu. Pa iako, Bože zdravlja, ne bolujete, daj Bože da ne bolujete od ničeg, ovo je ipak lek za naš stomak i za našu dušu. Za ove tople periode, pogotovo letnje dane, osveženje, moja deca se inače raduju, zbog njih sam najviše ovo i napravila i jedva dočekala zova da krene. Kao što sam na početku recepta rekla, ovo je recept moje mame, moja mama je pravila nama kad smo bili mali, mamina mama je pravila i to se tako vuče, znači godinama, i evo sada ga ja pravim po ovom receptu. Nema puno posla za vrzlama, što bi opet rekli, oko njega dobije se divan proizvod i nadam se da je ovaj put Boka utrpila još jedan lep recept koji će se vama svidjeti i nadam se da ćete probati. Još jednom želim da se zahvalim svima vama koji me pratite, koji mi ostavljate lajkove, komentare, koji mi dajete podršku i ovo jedan lijep recept za vas, još jedan. Pa, dragi moji, ovo bi bilo sve za današnji recept. Pozdrav iz Bokine kuhinje, voli vas i ljubi vaša Boka i ostanite uz Bokin kanal, prijavite se, lajkujte, šerujte, ostavite mi komentar kako vam se ovaj sok svidio i naravno ako ste pravili kako vam je uspeo. Pa, ćao i ljubi vas i voli još jednom vaša Boka.